Ujutru, ljudi, evo mene sa 23. danom. Frizura mi je očajna, vezala sam kosu tako jako toku noći, tako da je to sad ovako, dok ne odem da je sredim. Tako da ne obraćajte pažnju. 23. dan je, neću se zadržavam dugo, isto zato što imam obaveze. Odmah nakon ovoga pokušat ću što pre da ovaj sok ispijem. Zato što je ova tura tako očajna stigla i iskreno jedva čekam da ispijem ovo sve i molim Boga da mi sljedeća tura ne stigne toliko slana jer je ovo preslano. Znači, ovo što je stiglo sad i juče sam vam snimala onaj video jako kratak, ja sam jedva ono popila što sam nosila za sobom i ne znam kako ću ovo sad da ispijem jer nemam vremena da dužim, tako da... Ne znam šta da kažem, stvarno mi je miris mnogo jak. Postaje toliko jak da je uprkos pranju ove čaše, znači redovno je perem kako treba, toliko je ovaj poklopac upio miris da i ako sipam vodu u nju, osjeća se celer. I to tako jako, da ja ne mogu da vam opišem. Sad nadam se da neće da bude toliko slano. Nadam se, samo da ne bude toliko slano, ali je miris... Nešto što mi obećava da će biti slano, tako da ću ja pokušati da požurim i da probam da izručim ovo. Ako se budem gadila, ne zamerajte, ako ne budem pričala ništa, ne zamerajte. Jednostavno, ovo je samo da bi vi imali razlog da gurate napred čak i kad vam je teško. A ovo su trenuci kad stvarno osjećam ono, odustaću, neću da popijem. Znači, bukvalno su to takvi trenuci. Tako da... Živeli. Juče sam dala nekome da proba. Jer su mi rekli, pa dobro, nije toliko jer sam dala jednom da probaju. Pa su rekli, pa nije slan. Nego je sladunjav zato što mi je bila takva tura celera. A onda kad je stigao ovaj, jer sam rekao, aj probaj sad ovaj. I kakvu facu su napravili. Znači, to nije normalno. Znači, faca je bila na fuj. Tako da je ovo fuj. Bože, kakva mi je kosa. Zavezala sam je sa onom gumicom koja je, kako da vam objasnim, ona kao spirala, ona gumica, od gume, baš od gume. I onda kad zavežete sa njom, stvarno ne mrda tokom noći, ali zato vi čuperci. To je to. Sad ću idem da se sredim. Ovo neću da popim. Fuj. Oj Bože. Fuj. Jao, samo da mi ne stiže ovakav celer, majko moje. Samo da mi ne stiže ovakav celer. I bit će sve kako treba. I mislim da od ovog celera vam se ide više u WC nego od onog koji nije slan. Tako da ima smisla, ima smisla. Ništa, uživajte u vašem danu, odmarajte, radite šta hoćete. Ja idem, imam konsultacije ceo dan danas i vidimo se sa 24. danom. Ćao se.